Paolo, bravo. Vitamin C. Gde ste makaze? Izgubili smo makaze. Halo, Karlo, se čujemo, radio amateri. Karlo, se čujemo. Halo, ovde Beli iz Beograda. Halo. A šta radiš, budalo? Popravi sad što si napravio to sranje. Ja sam se čuo s Karlom i on treba i u trz da se ide i sve treba i ti si pokvario. Kako se ja znam da ću vas jebem? Ništa ti ne znaš. Treba malo se utaknu struju. A! A! Šta ti se desilo? Beli, izdrži. Ajde, moramo kod lekara. Juče je bila Branka i ništa. Hitno, brzo, imaš šok od struje.